Пинг, где тебе? Иде ка излазу ovom ovdje. Evo tu. Ne ide, headshotirao sam ga. Drugi je bio ovdje. I njega sam headshotirao. Čujem ih, tu doleze. Da, da. Evo ga, jedan monžo. Pao je. Bra. Da ja to malo pripalim. Teravi. Lošan. Zapalio i uzao 4 bundeve. Ja vidim ga. Hitovan tu, jedan, drugi me gađa. Dobro, vidio sam ih dobro. Spanto sam. South East, 120 South East. Ja ću ih najvjerojatnije gađa sa strane. Kolega je jedan ovde. Drugi je levo. Jedan pao. Bravo. I jedan je tu negde. Jedan pao. Ima je sekiru jebenu ženj kao na čupava. Sa sekirom trčkara, pala je. Da, da. Ajdi bre u pičku trojica, jeven ti mater u pičku. Nemoj nekaj, nek izađu, nek izađu, pusti. Ne dam. Trojica ih je. Bravo, bravo, bravo. Ne idu. Možda su već i stigli. Jel ovaj nas gađao? E, eno ga gore tam. Headshot! Tu gore sam ga zveknuo. Na oni? Aha, tu gore. Ti si lud.